Pozdrav narode i dobrodošli na Learnify tutorial za web programiranje. Znate šta? Mislim da je konačno došao taj trenutak da porazgovaramo o bojama. Da, dobro ste čuli. Kako bismo dodelili nečemu boju, možemo koristiti jednu od sljedećih metoda. Možemo boje dodeliti pomoću imena jedne od oko 140 standardnih predefinisanih boja, pomoću RGB zapisa, pomoću hex zapisa, pomoću HSL zapisa, pomoću RGBA zapisa ili pomoću HSLA zapisa. Sve je jasno, znam. Od navedenih, ja lično koristim prve tri i RGBA metodu, koje su sasvim dovoljne za apsolutno sve situacije koje vas mogu zadesiti. Mada je ipak to samo moje skromno mišljenje. Pa, da krenemo redom onda. Prvo ćemo pričati o standardnim bojama. Ova metoda dodavanja boja bi trebalo da vam je već jasna, pošto smo je gotovo uvek koristili do sada. Ona se zasniva da se samo napiše ime boje u polju gde se očekuje informacija o bojama. Listu svih 140 standardnih boja ću staviti u linku u opisu videa, pa ako nekog zanima može da pogleda. Šta mislite o tome da se na nekom primjeru poigramo bojama sada? Na desktopu ponovo već imam spreman HTML file, samo što ćemo ovog puta CSS pisati unutar HTML fajla. Pošto ćemo koristiti samo jedan stil, pa nije problematično da ga pišemo pomoću inline metode. Sećamo se šta je inline metoda za dodavanje stilova? Tako je, to je dodavanje CSS-a direktno u otvoreni tag HTML elementa koristeći style atribut. Dakle, unutar našeg HTML fajla imamo veliki broj paragrafa, koji predstavljaju naš već standardni lorem ipsum tekst podeljen u više paragraf tagova. Da ne bi gubili vreme da dodajemo span tagove pa da unutar njih zadajemo stilove. Možemo odmah da krenemo sa dodavanjem boja za pozadinu našim paragrafima. A da bi se lepše videla boja pozadine, hajde da stavimo kao internal stil da svim paragrafima padding bude 10 piksela recimo. O ovome smo pričali u prethodnom videu. Tako. Hajde sada da recimo za prvih nekoliko paragrafa stavimo da boja pozadine bude zadata pomoću standardnih boja. Prvi paragraf neka bude aqua. Ovo ćemo da iskopiramo u sve redove. Ovo upravo sad što ste vidjeli je jedan od razloga zašto treba koristiti neki od naprednijih editora. Nego, gde smo stali? Rekli smo prva boja aqua. Druga boja može da bude bisque. Inače, da se razumemo, ove boje trenutno čitam sa interneta, ko će da pamti ova imena. Treća boja, coral. I recimo četvrta, lime. Ove su mi zvučali simpatično, šta da radim. Ovaj deo do sada bi trebalo da vam je jasan u potpunosti, tako da možemo odmah na brzinu da pređemo na web stranicu. I to je to. Kao što vidite, imamo svetlo plavu boju koja je aqua, imamo bisque, imamo coral i imamo lime. To je to. Možemo sada preći na novine malo. Kada nam se, recimo, ne sviđa ni jedna od standardnih 140 boja, jer izađu iz mode, jer nisu više in, ili tako neki razlog, onda se možemo obratiti nekoj od drugih metoda za zadavanje boja. Pa da krenemo onda od najlakše, što je RGB metoda. Ova metoda se zasniva na tome da se zada broj između 0 i 255 za crvenu boju, isto tako za zelenu boju i za plavu boju. To znači da treba zapisati 3 broja između 0 i 255 kako bismo dobili neku boju. Pa recimo, ako hoćemo da nam pozadina bude crvene boje, onda ćemo napisati 255, 0 i 0. Šta smo sad u stvari uradili? Rekli smo da hoćemo da nam crvena boja bude maksimalno izražena, a to smo postigli tako što smo za crvenu boju stavili maksimalnu vrednost, dok su ostale dve boje u potpunosti isključene, što je označeno nulom. Znači, pišemo za boju naše pozadine sljedeći zapis. Znači, pišemo RGB 255, što je za crvenu boju, 0 za zelenu, 0 za plavu. Hoćemo da drugi paragraf sada recimo bude zelene boje. Pišemo opet RGB, samo što sada umjesto 255 prvo pišemo 0, zato što hoćemo da nam crvena boja bude 0, za zelenu pišemo 255 i za plavu pišemo 0, pošto hoćemo zelenu boju.
Naravno, ukoliko bi želeli plavu boju, napisali bi nule za crvenu i zelenu boju, dok bi za plavu boju stavili neki broj različiti od nule. Kad smo već zadali da poslednji paragraf bude zelen, možemo da pogledamo kakav efekat bi dobili kada bi stavili da intenzitet zelene boje ne bude maksimalan, nego da bude neka vrednost manje od 255. Recimo, stavit ćemo na polovinu intenziteta, čisto kako bi mogli na stranici da vidimo kako to izgleda. Sada smo, znači umesto 255 za zelenu boju stavili 120, što znači da bi naša zelena boja sada trebala da bude znatno slabijeg intenziteta. I šta bi još mogli da pokrijemo kad se radi o bojama? Pa recimo mogli bismo da izmešamo sve tri boje u nekom odnosu. Sad, kako da mi znamo koju boju kako da napravimo? Za tako nešto bi nam jako dobro došla pomoć, zato što je jako teško zapamtiti i imati u glavi predstavu o tome koje dve boje ili koja mešavina ovih triju boja će dati koju boju. Tako da predlažem da pomoć potražimo od Google-a. Dakle, kucamo Color Picker i sad treba naći na, recimo ovaj sam koristio, znam da on ima ono što nama treba. Sad, znači imamo ovde mogućnost da biramo grubo boju, što znači što se postiže pomeranjem ovog klizača, gde se okvirno bira boja. Kada smo odabrali okvirno koju boju želimo, onda pomeranjem ovog kružića ili jednostavno kliktanjem na neki deo, biramo nijanse boje. Kada smo to uradili, možemo vidjeti koje vrednosti treba uzeti za R, G i B kako bismo dobili upravo ovu boju. Dakle, 18, 131, 87. 18, 131, 87. I sada bi na pozadini našeg paragrafa trebali da dobijemo istu onu boju koju smo izabrali. I to je ova boja. I recimo mogli bismo da uzmemo još jednu boju na ovaj način. Sad hoćemo neku nijansu, roze, pa naravno roze. Znači 184, 19, 181. 184, 19, 181. I sad bismo mogli da testiramo sve ovo u brauzeru. Kao što vidite, imamo redom prvo crvenu boju, koja je maksimalnog intenziteta kao što smo rekli, zatim imamo zelenu boju maksimalnog intenziteta, a onda nakon toga imamo zelenu boju koja je negde na polovini intenziteta. Kao što vidite, boja je znatno manje izražena nego što je na maksimalnom. I nakon toga imamo dve boje koje smo pokupili sa našeg Color Pickera. Kao što možete videti, ukoliko ste obratili pažnju, to su upravo one dve boje koje smo videli u onom Color Pickeru. Kao što možete da vidite, ništa ovo nije komplikovano, samo treba malo vremena navići se na ovaj zapis. Što se tiče RGBA metode za dodavanje boja, ona je identična RGB metodi, samo što se nakon parametara R, G i B zadaje alfa parametar. Vrednost alfa parametra se može kretati u opseku od 0 i 1, gde je za vrednost 1 element normalno prikazan, kao da nismo zadavali alfa parametar uopšte. Dok je za vrednost 0 naš element skroz transparentan. U našem slučaju pozadina će biti bela, iako smo zadali neku boju, ali je ta boja toliko transparentna, to jest transparentna je u potpunosti, samim tim vidjet ćemo ono što je iza te boje, što je u suštini belo. Da imamo recimo neku pozadinu naše web stranice, onda bismo vidjeli tu boju. U našem slučaju, pošto je pozadina web stranice bela, vidjet ćemo belu boju. A logično, za sve vrednosti između 0 i 1 se menja intenzitet boje. Kako bismo bolje razumeli ovaj koncept, za naredna 4 paragrafa ću staviti da boja uvek bude crvena maksimalnog intenziteta. Da bi to postigao, pišem 255.00. Sad, treba dodati i transparentnost, za koju ćemo zadati različite vrednosti kako bismo mogli da ispratimo šta će se dešavati sa bojom našeg paragrafa. Recimo, neka prva bude 1, druga će biti 0.6, recimo, treća će biti 0.3 i četvrta će biti 0. Znači, imamo apsolutno istu boju, samo je transparentnost drugačija. Pa hajde da pogledamo kako to izgleda. I kao što vidite, prvi paragraf je, kao što je i očekivano,
isti kao da nismo dodavali transparentnost. Ako ga uporedite sa standardnim crvenim, to je ta boja, ista. Drugi je već vidno slabijeg intenziteta, treći je još slabijeg, dok je četvrti, iako deluje kao da nije dodat nikakav stil njemu, on sadrži stil, samo što je crvena boja nevidljiva. Ukoliko pogledamo tekst, to je ovaj paragraf. A on je beo. To je zato što je transparentnost maksimalna. I kada smo sve to lepo objasnili, možemo preći na hex metodu za predstavljanje boja. U principu, vi ne morate da ulazite u dubinu ove metode kako biste ju koristili, pošto možete isto kao i za RGB metodu samo da koristite neki color picker koji će vam dati hex vrednost za željenu boju. Ukoliko otvorimo ponovo onaj color picker koji smo koristili ranije, ukoliko pogledamo, prva vrednost koja nam je data je u stvari hex. U principu, vi ne morate da ulazite u dubinu ove metode kako biste je koristili, pošto možete isto kao i za RGB metodu samo da iskopirate sa nekog color pickera vrednosti željene boje. Sad se možda pitate zašto se koristi uopšte ova metoda. Pa koristi se zato što je zapis predstavljanja boje kraći. Ova metoda zahteva da se boja predstavi pomoću tarabe praćene sa 6 heksadecimalnih cifara. Tih 6 heksadecimalnih cifara predstavlja apsolutno istu stvar kao i RGB metoda. Samo što se u ovom slučaju crvena boja opisuje heksadecimalnim vrednostima od 00 do FF i isto tako i za ostale dve boje. Svih 6 cifara se pišu spojeno, nije znači potrebno da se odvajaju zarezima kao u RGB metodi, već se pišu potpuno spojeno, kao što možete vidjeti na ovom Color Picker sajtu. Znači isto tako ćete i vi pisati, samo sa tarabom ispred. Kako bi vam ova metoda bila jasnija, to jest kako biste razumeli šta predstavlja ovih 6 cifara i zašto se pored brojeva koriste i slova, potrebno je da budete upoznati sa binarnim i heksadecimalnim brojnim sistemima, a to nije neophodno znanje bez kojeg nećete moći da radite sa bojama, pošto ćete vi svakako kopirati sa sajtova već izgenerisane kodove za boje. Ova metoda je u principu najpraktičnija, jer zahteva najmanje pisanje. Ukoliko vas zanimaju binarni i heksadecimalni brojni sistem, napišite u komentarima, pošto mi nije problem da napravim tutorial i na tu temu. Nego, da se vratimo mi našoj temi. Uzet ćemo nekoliko boja sa color pickera i dodati ih za pozadinu našeg paragrafa. Ali, recimo, dodat ćemo pozadine za posljednja 3 paragrafa, čisto kako bismo vidjeli lepo šta smo dodali sada. Hoću recimo crvenu boju, hoću recimo plavu boju i hoću recimo naranđastu boju. Hoćemo da pogledamo šta smo sad uradili? Dakle, kao što vidite, dodali smo pozadinu za posljednja 3 paragrafa. Sada ste zvanično spremni za rad sa bojama. Sada možete da pravite web stranice koje su obojene po vašem ukusu i najnovijoj modi, jer više niste ograničeni na već implementirane standardne boje. To znači da ste svoj izbor boja povećali sa 140 standardnih boja na 16 miliona boja, koliko u stvari kombinacije postoji koristeći RGB ili hex metode. A ako se na to sve doda i transparentnost, broj boja postaje još dosta veći od 16 miliona. Nego, to bi bilo to za danas. Nadam se da sam uspio da vam objasnim na dovoljno dobar način kako da pravite sopstvene boje za web stranice. Pozdrav do sljedećeg viđenja.